Stanica doneta odluka u vezi Filipa Cara. Prijatelji mu pružaju podršku. Dalila Dragojević i Filip Car nedavno su javno ozvaničili pomirenje i priznali da su svojoj ljubavi dali još jednu šansu. Poslednjih par dana su uplovili u mirnu luku i nakon svih žestokih okršaja na ivici incidenta, smirili su strasti i posvetili se jedan drugom. Danas, u ranim jutarnjim časovima su počastili sebe do sada nikada slobodnijim intimnim odnosom i još jednom pokazali koliko su jake emocije između njih. Tim povodom oglasio se Brunom, kako bi prokomentarisao novu situaciju kada je ovaj ljubavni par u pitanju. Ispatio sam dešavanja i verujem da on zna šta radi. Ako je, njemu lepo i meni je, ja ću uvek biti uz njega kao njegov prijatelj. Što se tiče njihove vrele akcije od jutros, prirodno je, mladi su. Ne bih davao neke prognoze jer se sa njim nikada ne zna, ali ako je on srećan, ja ću podržati sve, jer je, meni samo to bitno, priča Bruno. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.